Marko, ovo je trebalo Radničko. Ono o čemu sam ja veoma često govorio, da Radnički gde ode mora da, tako kažem, ja obično kažem dobar dan, mi smo Radnički, došli smo da vas pobedimo. E, to je bilo danas. Da li smo čekali tebe pa da bude tako, ne znam, ali ovo danas je delovalo sigurno, tako da para, jedinstvo i da su igrali, da su pokušali da igraju nešto, nisu mogli. Dakle, više Radnički kriv što je jedinstvo bio slabo, to je moja ocena. Dobro, generalno ono što smo rekli kad sam dolazio, da Radnički mora da pravi razliku, da mora da ima tu ideju da igra napadački, da uzimamo vodove jednostavno. I iz tog razloga smo se danas tako i postavili. Mislim da smo u prvom poluvremenu malo morali brže, morali u nekom boljem ritmu da dignemo ritam jednostavno i da u tom delu napravimo razliku. Nismo to uradili, mada smo i u prvom delu imali jedno 3-4 dosta izgledne situacije, nismo ih materializovali. Dve izmene su nam sigurno donele kvalitet, dva brza gola koja su praktično rešila utakmicu u 50 i nekom minutu i posle sve bilo stvar rutine, pobeda koja prija, normalno i posle ove dve koje su bile u prvenstvu ubedljiva, moramo nastaviti da radimo, ispravljamo neke stvari, ima tu stvari koje se mogu i moraju ispraviti i nadamo se da ćemo da nastavimo ovako u ovom ritmu i sledeće nedelje i nadalje. Ja bih rekao, ajde sad da budem direktan, tvoj dolazak je na neki način promenio malo klimu, atmosferu, odnos igrača, hvalili su igrače da im je nekako lepše, prijatnije i tako dalje. Tako da se ovo danas videlo i to je ono što daje garanciju da će Radnički da nastaviti da raste sve više i više. Nadamo se, moramo se spremiti sad već za sledeću utakmicu, imamo sad malo više prostora za rad ove nedelje. Smo imali nedelja subota, sad subota nedelja, znači 8 dana. Eto, dobro je da se pobeđuje, uvek je radna atmosfera i sve je mnogo bolje u klubu i oko kluba kad se utakmice dobijaju. Tako da je suština svega da donosimo bodove, da igramo dobro, da budemo efikasni, da neki put će to biti manje, neki put u većoj meri, ali ovo je danas, mislim, bilo sasvim dovoljno za ovu utakmicu, za ovo jedinstvo i ubedljivo, lako im. Dobro je da je tako, ali kažem opet, ima tu puno prostora za napredak i nadam se da će biti sve bolje. Marko, sve čestitke. Hvala vam.